Cool, može, ružan se. Ćao ljudi, gledalci Loud Pack Zona, mi smo Jackson i Coja, vi gledate... Naše... Ide ga. Da li biste bili pre dva dana bez meseca ili nedelju dana bez studija? Šta bez meseca? Da li biste pre bili dva meseca bez telefona ili nedelju dana bez studija? Definitivno bi bio nedelju dana bez studija. Ja, smučio mi se studio, a telefon mi se nikada nije smučio. Gde ćete bez telefona, brate, pogotovo danas? Mesec dana, baš me briga za studio. Dva meseca bez telefona. I onako spavao u studiju. Ne znam. Znači... Treba mnogo para da nam daju da bi mogli dva meseca bez telefona. Eto, ako ima neko da vam da toliko para. Brate, bio sam 10 meseci bez telefona. A te, brate, zamisli da si na slobodi, brate, i nemaš dva meseca. Zamisli da si na neslobodi 10 meseci bez telefona. Mogao bi mesec dana bez telefona, bolo bi me dupe, ali neću. Znači, bez studija mi nije problem. Baš mi bi... Idemo dalje. Brate, ja sam već ovo prvo, znači, ono, znači, već sam to doživao i doživljavam svaki dan. Pa bolje da svi krenu da nas kopiraju i kradu, jer imaju šta da radu u tom slučaju. Ću izbacim pesmu na basivicu. Pa ja bi preo drugo, brate, sa Dr. Dremom, brate, da da neki... Pa ja bi preo prvo, znaš zašto? Zašto? Zato što sam, brate, svaki mogući sa, ja sam čovekom, bre, toliko vremena proveo. Realno, Dr. Dre se javio... Toliko sam vremena proveo, to ti kažem, Razoru, tako je, kakav Dre, znam ga na pamet. Ali ja bi opet zableo i... A i Dr. Dre je lame sad, brate, njega sam reperi, ono, mogu skontu. Ma nemoj ti njega pocenjuš, brate, on je, on njegov mindset sigurno... On sad za sebe sigurno misli da je whack. A brate, on je u poslu ono, tebra, ja sad sranje, bavi, ono... A veruj mi, u poslu kome se bavi, daj brate, mi da ti miksam, je traki. Doktorica i dalje, sigurno. Da, u hip-hopu, pa znam. Tebra, ali nije to samo, brate, da on čuka vid. Znaš sam, kad je trap beat gaz. Napravi on. Pusti ga, brate, čovjek napravio bre svetske mega hitove. Pa pre bi samo pravio srećne pesme. Idemo. Samo happy hour. Džera bi, brate, pre ove... Zajebano, brate. Kako ja gangsta srećne pesme pravim. Moje gangsta pesme su srećne. Ali, ovaj, nikako srećne. Nikako srećne. Ma srećne, brate. Ne, ne, ja sam gangsta samo ili, pozitivno. ili papučar. Ništa srećne. Travi. Pa travi, žene, brate, su još ozbiljni porok. I od bez žena se ne može, bez trave se može, evo čovjek koji bi dokazao svima šta je bilo. E. 10 meseci šta je bilo. Bez poroka. Bez... Ne, u stvari, šta će mi muzika, brate, mes dana odmorim tamo. Ma može sve, brate. A šta je porok, u stvari? Ja nemam poroke, tako pa... da ovo drugo. Eto. Mesec dana bez jednog... Poroka, naravno. Prvo, ni jedno, ni drugo. Ma, prvo, brate. Kao prvo ne žije, Bolje da se prosuviš na 2 godine, brate, a šta da za tek, za 100 godina... Brate, ovo je legacy, nigga. Ovo je legacy, brate. Pa znam, ali te, bra, ako kao, ti ovo uradiš... Kao, jesi učio Jacksonovu skalu, brate, iz 2020. Ako imaš mindset da se proslaviš na 2 godine tebra, onda će tvoja muzika da se sluša i pre 100 godina. Ali ne, nisi razumio, pa pitanje je direktno, ako, brate, imaš 2 godine, znači, to je to. I kao povučeš se. Tako je, ali nema ništa od legacy-a i istorije. A ovde imaš istoriju, ali je baš slavu tu trenutno. Tako da, brate,
ono, ako imaju moj neki monument, kako se kaže to bre? Spomenik. Spomenik. Osnovna škola, Nemanja Đerić. Osnovna škola, Nemanja Đerić, Jacksonova skala. Eto, u tom slučaju može. To ti kažem. Ako si nešto standardizuje od toga. Uvek sa 50-om, brate. Fića je moj burazir, pozdrav za njega ako gledaš ovo. Ja sam njega na početku mrzio jer sam se tagirao cent i to je jedna duga priča. To je u stvari vrlo kompleksno pitanje. Reći nosim ovako neki standardica sat i da bude original, da budem siguran u njega, nego tu da se krijem. Rolex nosi samo sisica. Šalim se, ma naravno, brate, samo kije kocka. A brate, nosio bi definitivno samo Casio. I nikad nisam za Casio nio. Kad bi legalizovali marihuanu, sigurno bi dobili jednu poreznu, dodatnu, A opet bi tu uzeli oni pod svoje, vrati, opet... Kapiraš, dobili bi još jedan razlog da nas oporezuju i ne bi u stvari to bilo to što mi trebamo. I što ali u stvari ovim ljudima treba to, i novac, jebeš marihuanu, jebeš sve, daj lovu ljudima. Ali ovaj put se kaže, ide stvarno. Gas i pravo u spas. Ne kao onda soma evra, nego, vrati, dajte ljudima lovu. Dvojka. Dvojka, dobro. Mora to mnogo žešće i mora mnogo realnije.